Ali volim dvojku. Dugoš mi jedan odgovor. Koga si zaljubio? Pa rekla sam ti. Pitala sam malo pa sviđi, Suzana. Pa sviđi, ti si kao mali bio zaljubljen u Suzanu Perović. Ko nije bio zaljubljen u nju? Ali smo samo prijatelji, nažalost. Suzanu Perović? Pa da, svi smo bili zaljubljeni u nju. Tesna koža beše, ali tako? Ne, čekaj, nisam ni znao, Suzi je u zadruzi. Da, već u nju se zaljubio. Meseci. Ja moram da priznam, ne znam, nisam je dugo video, ne znam. Ali, isto lepa kao i kad je bila mlada. Majke, potpuno te razumem. Ali smo samo drugovi, nažalost. E, ovo što si rekao kao klinci, to si potpuno pravo. Ja sam bio lud za zgodna. Tako se sećam, znaš kad se pojavila ona pesma... Nisi ti Bog. Ne. Zašto, da. Ljubomora nisi. Da. Jest, ludilo je. Znači, ona je udata. Jo, dobre, kako? Pa to, pa zato kaže drugarci. Ti si udatu ženu zaljubio. Pa kaže, zato kaže nesrećno. Ti si stvarno šizno tamo, je, znaš? Dobro. Ti si nečko ko muva u tegli, ti znaš šta radiš? Ne, ali ja sam malo predala predlog kad bude zadruga 3, da lepo uđi i da se srećno zaljubio. Nikad više. Selim se za madru platu. To je bitno, manje od zvezde. Đani, jedino da si... Miki. Gospodin, Miki. Suzanin dečko, molim. Ne lupa. Da pogreše. Trenutak odluke. Trenutak odluke. Ili je Mija pobednik. Ili ti. Zato, dobro razmisli, nemoj da žuriš. Ne želim da izgubim. Ostavi emocije sa strane. Zaboravi za trenutak na zadrugu i šta se tamo dešava. Ja sam ti sada sve u životu. Zašto, ljubomora nisi? Zašto, drugačiji ti si? Miki, pokaži mi bare malo da ti je do mene stalo. E, vidiš na što te zove. Da li